sve jagodinske gradske mesne zajednice kao i seoske aplauzom dočekuju Dragana Markovića Palmu i tim koalicije SPS Jedinstvena Srbija Zeleni Srbije za Jagodinu. Podnošenje izveštaja o radu nastavljeno je građanima mesnih zajednica Levač i Tabane. Pristupima se obratio dr. Valentin Mihajlov, koji je jedan od srpskih rekordera po broju operacije godišnje. Ja sam lekar. Pristupio sam ovom timu pre više od 10 godina. U tom momentu hirurg sam bio više od 10 godina sa 300 operacija godišnje. Znači, nikakav lični interes nisam imao da dođem i da pristupim ovom timu. Razlog je zato što ovaj tim, ova lokalna samouprava drži reč, zato što su ovo dobri ljudi, dobri prijatelji, ljudi koji završavaju svoje poslove i drže se odgovorno i pravilno. U našem kraju živim više od 50 godina. Tu sam završio osnovnu školu, srednju, pa sam malo otišao do nekog grada, studirao, pa do drugog grada završavao neke specijalizacije, subspecijalizacije, ali sam se uvek ovde vraćao. I šta sam video za tih 50 godina? Od jedne obične Palanke, posle 2004. godine, kad ova lokalna samouprava dolazi na vrat, mi postajemo grad, pravi grad, sa svim onim stvarima koje jedan grad treba da sadrži. Postajemo deo interesovanja i priča se o ovom gradu svuda i na svakom mestu. To nije bilo tako. Zaokružite broj 2, Ivica Dačić, premijer, jer na taj način dobijamo snagu da radimo dalje. Prijatno, živela Srbija. Zašto mladi podržavaju ovu koaliciju, pojasnio je međunarodni šahovski majstor Mateja Ivić. Izuzetna mi je čast i privilegija što imam priliku da vam se obratim kao najmlađi član pobedničkog tima Socijalističke partije Srbije i Jedinstvene Srbije, koji već skoro 20 godina vode domaćinsku brigu o našem gradu. Biti sportista i mlad čovek u Jagodini je privilegija jer se iz budžeta našeg grada finansira preko 120 sportskih organizacija. I kada me neko iz neke druge sredine pita kako uspevate sve to, ja kažem da se u našem gradu vodi domaćinska politika i da budžet troše građani, a ne političari. I zato 17. decembra pozivam vas da svi izađete na izbore sa svojim porodicama i prijateljima i da zaokružite listu pod rednim brojem 2, Ivica Dačić, premijer Srbije. Kvalitet ovog tima je garancija uspeha, rekao je predsednik Jagodinskih socijalista Goran Milosavljević. Cilj naše promocije danas jeste da upravo sa vama u jednom neposrednom razgovoru, neposrednom kontaktu, prvo čujete šta je naš program, a drugo ono što je mnogo važnije, da vidite i ljude koji podržavaju taj program i ne samo podržavaju, nego će taj program isprovoditi. Vi sve ove ljude ovde znate, srećete ih ili svojim radnim mestima u bolnici, školama, sportskim terenima, raznim drugim javnim značajnim ustanovama. I to može da vam bude jedna garancija da sve ono što kažemo ovde da će biti realizovano. A u ostalom i dela ove koalicije u proteklih 20 godina vam jasno ukazuju da sve što kaže ova koalicija može samo više da uradi za naš grad, a nikad ni 1% manje od onog što je rekla. I zato nam je cilj da vidite i tim i program i da mi čujemo vas. I želimo da 17. decembra naša izborna lista pod rednim brojem 2 dobije premijera, predsjednika vlade Srbije Ivicu Dačić. Hvala. Ovo nisu tribine. Ovo je podnošenje izveštaja o radu, istakao je Dragan Marković Palma. A zaključak je konstatacija, sve ono što su rekli moji članovi tima, šta je sve napravljeno i urađeno, da ste vi sa tim izveštajem saglasni. Pa ću ja, odnosno, ajde da ja da budem neko ko sad predsedava nekom sednicom, da li ste zadovoljni sa onim što smo radili proteklih godina, ko je za, neka podigne ruku. Hvala. Ima li protiv? Nema. Ima li uzdržanih? Nema. Dobro. Znači, sve vam jasno. E sad ja ću malo da pričam kako smo mi izlobirali te vlasnike stranog kapitala i doveli 12 fabrika u Jagodinu.
Vrlo dobro vam je poznato da smo putovali i obišli 7 država, a glavna baza za dovođenje investitora bila je Italija. Italija i Italijani su malo specifični ljudi i teško ih je ubediti da svoj kapital donesu u Srbiju, da ne idu u Mađarsku, da ne idu u Makedoniju, Bugarsku i u neke druge države na Balkanu, pa čak i u države koje su članice Evropske unije. Reći vam jedan podatak da jedna švajcarsko-nemačka firma koja radi već 20 godina u Mađarskoj, proizvodi one pruvete od stakla za medicinu, ta fabrika je potpisala ugovor sa vašim gradom, sa Jagodinom, seli se iz Mađarske i dolazi u Jagodinu. Tako da, poštovane dame i gospodo, ja sam vaš. Ja neću da idem iz Jagodine, iz Končareva. Mogu da mi daju 3 ulice kao Knez Mihajlova ulica, ne idem odavde. Ja sam jedan od vas. Nikada neću da vas ostavim.